Treći Vidovdanski sabor, prva harmonika Srbije, Sibnica 2021, okupio je oko 50 učesnika. U Sibnicu u opštini Žabari pristigla širom Srbije i iz Republike Srpske, obrala se naša budućnost u očuvanju naših nota. I mi ćemo sada u muzičkom serijalu Naše note i ja upoznati neke od njih. Žiri s eminentnim majstorima harmonike je većao i prvog dana sabora, proglašavajući nagrađene, saopšteno je i ime jednog mališana koji sa velikim srcem i radošću uči kvalitetnu narodnu muziku. Toliko velikim srcem da mu daje volju da se on samo inicijativno odlučio da nastupa u višoj uzrasnoj kategoriji. On je imao još jedan kuriozitet vezano za sabor u Sibnici, ali o tome kasnije tokom razgovora. Hajde da ga prvo upoznamo na bini. Idemo na kategoriju pionira, Šapčanin iz Bukora, Nemanja Pavlović, treće mesto. ...26. juna u Sibnici, jedan momak je prvi put izašao na binu, pobrao mnogo aplauza, uno mnogo lepe energije kod svih nas. Da nam se on predstavi odakle dolazi. Iz Bukora. To je mesto pored kog beše grada? Šabac. Jesi dugo putovao od ovde? Da. Ti si počeo da sviraš harmoniku, kada? Prije 2,5 godine. Čuo sam da si počeo da sviraš harmoniku sam. Niko te nije terao. Da. A šta ti je to reklo da počeš da sviraš harmoniku? Pa ništa, ja sam tatu. Imao sam 5 godina i onda sam 6 godina i onda sam 2 godine. Tata, hoću da sviram. I on mi je jednom kupio harmoniku i tu sam krenuo da sviram. Koliko sada imaš godina? 10. Ja bih rekao da je tvoje malo srce tebe reklo da budeš uz naše note. Gde si čuo ti kako se svira harmonika, pomenuo si mi? Pa, moj čiča svira
Od mog tate brat svira harmoniku i od njega sam gledao. Se sećaš možda koju si pesmu čuo i koju voliš da čuješ, koju si volao da čuješ kada on svira? Ma, volim sve. I onda si počeo sa tatom da razgovaraš, za koliko vremena ti je stigla harmonika? Za 2 godine. Koliko sada dnevno vežbaš? Od 6 do 7 sati. Svakog dana? Da. Kod koga učiš harmoniku? Kod Aleksandra Nikolić Brajić. Šta je lepo u tome što ti sviraš harmoniku? Šta ti se sviđa najviše? Pa sviđa mi se to, na primjer, ovako kad dođem na takmičenje i kad upoznam novo društvo. A kako izgleda jedna tvoja proba? Jedan čas? Lepo. Kako počinješ? Šta radiš prvo? Kaži nam, Nemanja. Prvo mi profesor kaže šta da odsviram, onda mu ja to odsviram i onda ako negde pogriješim, tu se malo vraćam, pa vežbam, tako. Je li naporno kada se pogrešiš? Šta kažeš sebi kad se pogreši, kada pogrešiš? Ma ne, ja to uzmem samo i za 10 minuta ispravim. A, jer polako učiš one note, jer znaš nešto od nota? Znam. Gde to učiš, kod profesora ili? Ne, idem u muzičku školu u Šabac, Mihajlo Vuk Dragović. Koja si godina muzičke škole? 3. razred. Da li više voliš muzičku ili običnu školu? Muzičku. Zašto? Pa tu mi je nekako bolje. Kako ti tako brzo naučiš da sviraš? Kako objašnjavaš to? Pa profesor mi samo pokaže na klavijaturi i ja to gledam i onda i ja tako odsviram. Nekada i bez nota, ili tako? Da. Dokle si stigao sa tim notama? Do kog dela, da li možeš da nam kažeš? Pa naučio sam sve note. Bravo, znači ti voliš i da učiš, a voliš i da praktično sviraš? Da. Šta voliš više od ta dva? Pa više volim da sviram. Zašto je lepše svirati nego učiti? Pa zato što tu nije lepše nekako. Nemanja, ja sam razumio da ti dnevno vežbaš sat vremena, a ono nije, nego koliko tačno? 6-7 sati. Kada počne čas, a kada se završi? Pa čas kada mi profesor javi oko 2-3, ako bude u 2 onda traje do 3, ako bude u 3 onda traje do 4, zavisi kad bude. A kako ti vežbaš? Da li te neko tera da vežbaš? Ne. Ukoliko ti sedneš sa harmonikom svakog dana i kada se sa njom pozdraviš? Krenem oko 12, pola 1 i završim oko 10. Kako se ti osjećaš dok sviraš? Super. Je li to radost, sreća, šta je to? Koje osjećanje najčešće? Radost. A šta si razmišljao sada, prvi izlaz na binu, ni malo treme nisi imao, čini nam se svima? Ne, nisam. Šta si razmišljao ti pre nastupa? Pa ja sam zamislio kao da sam kod profesora na čas, pa onda
on sedi ispred mene pa njemu sviram. Znači, tvoj profesor je dobra publika? Da. Je li on tebe uvijek podržava kada radiš? Da. I kada pogrešiš, on nađe neku lepu reč, ne viče? Ne viče. Znači, šta da kažemo svima onima koji žele da im deca nauče da sviraju, da ih podržavaju, da ne viču na njih? Da. Odlično. Je li imaš neki uzor u narodnoj muzici kod harmonikaša, neko ko ti se posebno dopada? Da. Hoćeš nam reći ko je to? Da, moj profesor. Zašto? Pa zato što njega najviše volim i uvek slušam kako on svira. Hoćeš da nam ponoviš ponovo kako se zove tvoj profesor? Aleksandar Nikolić Vrać. I da čujemo kod tebe u kući koliko vole da, jel vole da te čuju ponekad? Koga ti imaš sve, rekao si mi i braći, brat i sestru? Imam i brata i sestru. Tata, mama, svi vole da čuju kako sviraš? Da. Odlično. Hoćeš li da kad porasteš budeš harmonikaš? Da. Hoćeš li tada voliti isto muziku koju sada, šta misliš? Da. Za jedno dete, zašto je važno da se ona bavi muzikom po tebi? Pa to može da se bavi muzikom samo ko voli da svira, a ne koga roditelji teraju. Znači, da bi dete osjećalo još ljubav u srcu za život, lepo je da svira ako to voli. Da. Kako bi rekao sad ti na kraju tvom čiči koji svira i dalje, hvala zato što je on svirao pa si ti video i počeo, bi mu zahvalio možda? Da, hvala čiča. Zakonicu i medalju. Ovako, kaži mi koji put je da se takmičiš? Prvi put. Prvi put? Hrabar si, bravo. Čestitam ti i želim ti puno uspjeha. Muzika.